Dobroveče, gledate Scenu. Tanja Savić došla je tip-top doterana na snimanje Grandove emisije. Međutim, bunda joj je pravila problem. Listica pravi da veliki problem zbog vrućine i zbog ovih dlaka. Ali dobro, imamo tu pomoćnih nekih sredstava, tako ćemo se, snaći ćemo se posle gore u garderobi. A ovde se lepi, sve zapliši se, sve lepi. Ne znam, to je tu. Dekolte, sa moje strane, sa moje tačke gledešte se baš onako vidi, ali ja ne mislim da se, šta kažete? Pevačicu smo pitali kako njen muž reaguje kada ističe seksi pil. Pa voli, kako da ne. I to baš voli. Voli, jel? Nego što ja ponekad nisam baš za previše otkrivanje tela i držim se toga strogo. Anima, gde je... Možete videti. Tako da, čekaj. Gde je Stomačić, one što si komentarisala da si se ugojila? Pa gde je? To si... Gde ga imaš, čoče, ravno kod daska? Sakriven je. Je bilo bombastično. Tanja... Za kamufliranje. Tanja opet trudna ostala. Čekaj, kad će biti stvarno taj naslov kad bude... Kad će biti? Pa daj Bože uskoro, ja stvarno volim. Baš bih voljela. Neku devojčicu? Devojčicu, svakako. Ukoliko bi joj se ostvarila želja da dobije devojčicu, Tanja otkriva da je ime za naslednicu već spremno. Alisa mi je lepo ime. Ovo zemlje čuda. Alisa možda, možda mi je lepo, mi je Andreja. Marija mi je lepo. Ovo je bila još jedna scena. Doviđenja.